I Košević daje koš. Da se bavi fudbalom, prezivao bi se Golović. I ovaj pored mene čovjek umire. Dobio je Đoković. A ne mogu ni ja, brate, da se... Hoćemo da ga spomenemo, Boran Skurac. Ne mogu ni ja, brate, ali... Đoković, Boran Skurac, što je dobio Rune. Koji Đoković, stvarno. To! To mi radi, ja se račio. Tr-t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 r
Da se uvedeš u... Mogu još jedno to za početak. Može Gagi Nikolić. To! To! Dobrodošli u novi sportski voškas. 15. po redu. 15. po redu, ja sam se dakle vratio jer sam bio na odmoru u Trebinju, 4 nedelje. Bio sam na rehabilitaciji, bilo je zajebano, ali eto, vratio sam se živ i zdrav. Hvala svim saučesnicima koji su mi pomogli da se oslobodim, dakle, svih problema. Pre svega Filipu Bjelajcu i njegovom rođenom bratu Aleksandru Pešiću, jer nemaju isto prezime, ali su rođena braća. Reci mi nešto o tome. Čemu, što smo rođena braća? Dokle. Molim se, svijete zove. Dakle, iz čitave kombinatorike sam htio da... Iz čitave kombinatorike sam htio da kažem, drago mi je da sam se vratio, hvalili su me ovdje ljudi, volimo vas. A ja, ništa. A nemam tolike ruke kao škabaklo. Evo, ovo je tam nema. Hvala, Pajo. Osim toga. Ništa, ajde. Da kažem odmah na početku. Ne. Subscribeujte se, lupite zvonce, ne znam šta još ima. Bacite like. Šerujte. Instagram zapratite. Zapratite nas na Instagramu. TikTok mi je distrofirao, ne izlazi više na Foriju. Šebel banovali su vas niti. Ne znam, Litvanci su imaju jak lobby na TikToku, ne izlaze nam više na Foriju. Samo ja lajkujem klipove. A možda smo i dosadni. Ne bih rekao, brat. Imamo mi zanimljive sekvence u futbolu našem. Što sam htio da kažem isto i da vam se zahvalimo svima na velikoj posjećenosti Karting klub humanitarnog pub kviza. Ljudi, stvarno hvala vam što ste došli. Mi smo mega zadovoljni i odzivom i sredstvima koje smo uspeli da doniramo fundaciji Crveni cvet. Da. Nešto malo manje, 30.000 je donirano. Više? 32.000. Zahvaljujući ekipi Šestovo, koji su pobedili svojih... I donirali 5.000. 5.000 koji su mogli da poloču u kafiću, su donirali u finanske nasvete. To je bilo baš nekoski. Da, jeste. Drago nam je da ste bili, mi smo iskreno zadovoljni za prvi put kako je prošlo. I nadamo se u budućnosti još mnogim izazovima i nekim saradnjama i da se zahvalimo naravno Cerobu. Još jednom i Cerobu i Njeguškom Pikirolu. I Krtoli i Njeguškom. Što smo učestvovali u sastavljanju pitanja za kviz. Ali... I Flag & Sparrow što nam je omogućio prostor i sve. Da, prostor i mikrofon za karaoke. Imali smo posle ozbiljnu žurku i sljedeći put će biti sve lepo najavljeno i bit će unapred organizovana ta žurka. A ako hoćete Andžusa da vam peva Tošeta Prajevsku, obavezno morate da ste na to. A možda i Zdravka Čolića, zavisi kakav je dan. Kako ti prepevaš Čolića? Ti nikad nisi pevao Čolića. Ti si jedini od svih klubova na svetu cenu. Nisam ću pevao. Pa si dobio packe od vlastnika. Ne. Potpevali smo na kraju Čolu dve pesme i auditorijom je bio zadovoljan. Ja sam baš bio ponosan jer sam tu već opustio glas i bio sam onako lepršo. Ali to nije bitno. Zašto smo ovdje? Već 5 minuta pričamo o stvarima koje nemaju veze s podcastom. Dakle, ljudi, situacija je sljedeća. Nedelja je uveče. Prva stvar koju smo vidjeli pre početka ovog podcasta, Partizan i Blokjer. Iskreno mišljenje. Situacija u regionu se zapuhtava. Iskreno mišljenje i krenut ćemo od Kaluva, najzagreženiji navijač Partizana ovdje. Ajde Kalu, reci mi nešto o ovom futbolu. Boliče. Pa... Češ opet da to mi radi nesmeđa? Ne, to! Pa ne znam što bih rekao. Događa se, najboljima, vratili su se
Ali bili su dobri, trudili su se. Marko Jeremić, Tanosković. Ako uđemo u finale, ili uzmemo? Čekaj, uzmemo broz. Ili uđemo u finale? Pešić. Ostes, ali... Dobro, mislim kao ne znam, nisam gledali smo mi samo posljednju četvrtinu ovdje zajedno, skupljili smo se da se nađemo. Ja sam gledao ga i u prvo poluvrijeme, mogu isto da pričam o tome. Ali, ne znam, za posljednji napad jako bez veze, opet nismo mogli izvijeli. Jako bez veze, baš. Da, jako bez veze. 4-5. Opet nismo izvijeli loptu, daj neki drugi trener, gore ono bi u komentarima. Ne do Bog da je Duško Ivanović imao tako zadnji napad u Zvezdi. Mislim da bi visio na Terazijama. Bi bilo ono, kakav trener, kakav trener ne može da nacrta akciju. Ne zna akciju da nacrta. Ne, igrač, ne igrač primi loptu. A dobro, prošle godine bilo toga. Prošle godine dok nismo, dok Partizan još u seriju pobjeda, bilo je Trinkieri, zna da crta akciju za razliku od ovog Željka. Trinkieri je tata posljednjih napada za njega. Vamo tamo, Željko nema akciju, ali ono, to ja gotim Trinkieri, ali on je ipak malo cirkus. On je po cirkusu mi tu negdje uravio. Ali Trinkieri je mnogo veći stručnik, po meni. Ne kažem ja, ali... Po cekčine? Po ceka. Po ceku praviš ovdje. A budi realan, Partizan je nekako najlepšu košarku za gledanje kad ukombinuješ i vrednost ekipe i sastav koji su imali i igrao najlepšu košarku u 2020. Po Trinkie. Po to je bilo ono što je bilo broka. Ono kad je bilo pred koronu, kad smo bili, bili na kopu, onaj Virtu, sećaš, to je bila realno najjača košarka. Kaže Zagorac ti bio nosilac igre. A to se gazila odbrana, znaš kako. Jeste, brate. To je najveće ludilo bilo, sad malo se razimo s teme, ali lupam Volden u Partizanu te godine bio defensivni specijalista, došao je Zvezdu sljedeće godine i on bilo kao imao 15 po jednom proseku, bio nam je najbolji skorer u ekipi. To je bila na sezonu Volden i Volden i Partizan. Šta kaže? Volden je bio brokoj u Partizanu. Ali imao je skroz drugačiju ulogu u Zvezdi u Partizanu. Brate, on je sipao u Partizanu, on je u Virtusu dao 30 poena, brate. I ima je dosta partija gdje on... Ne, tu igrao se derbi, prvo u Pioniru i onda se igralo u Bolonji. I te dve tekme Volden tada odigrao. Ne. Koliko je Volden prodao Partizanu za šaku, za šaku šivica. Samo je bilo na Kopaniku. A navodno je bilo dovoljno tu para da Zvezda je tu platila obeštećenja, Partizan se tu ništa nije. Ne, Volden je platio da ode. Da, sjećam se, bila je vest na BRV2, odlazim ja, Volden platio da ode. Sljedeća vest, ne zna se gdje ide, Volden u Zvezdi, 450 komentara. Pa i ubaci sliku. Kako se zove? Znači, to sutra malo buras čanak za tišnje. Znači ćemo ja, znači ćemo ja. Izgubili smo još jednu utakmicu, sad možda se pobedi u... Dobar, nije više Pionir, ali u Areni sad treba da se odnese pobeda, što će biti teško. I bit će to u planju do kraja. Biće mnogo teško da Partizan dobije Zvezdu u obi ligi. Da, i bit će baš teško da Partizan bude prvi do kraja, realno. Da. Mada ja vidim Zvezdu... Partizan više ne smije ni jednu utakmicu izgubi. Ja ne vidim Zvezdu da gubi obi. Ja vidim Zvezdu da gubi od CDVita Olimpije, tamo. Vidim to. Ja vidim da mi vidim neko od budućnosti. Ja vidim da gubimo od budućnosti. I Partizan gubi od budućnosti. Svi gubi od budućnosti, jer smo gledali sebe. Ni Karis, a Golden State ne može da igrati. A nije. Za te tekme igrači se nekako ispreme. A Partizan i Zvezda su dovoljno jači da to pobede. Baš su ovo, i Gokea je problem je... Splitovi, ti neke... Da, Partizan ima dva poraza u ligi, a još uvijek ne igra protiv SC Derbiša. Da. To će biti... Znaš ti da je Zvezda danas protiv Zadara? Ja sam gledao celo vrijeme. Prvo poluvrijeme. Zadar je na krilima odličnog šuta Luke Božića i Drežnjak je na početku igrao top. Ali znaš kakva fora kod Drežnjaka? Drežnjak je igrač koji je veći kvalitet od Zadara, ali ja sam nešto gledao da on tamo igra bukvalno jer on želi da igra tamo. On ima kao ponudi da igra u mnogo jačim ekipama za mnogo većim. On bi mogu da igra u Eurocup. Pa mogu bi da igra u Eurocup. Mogu bi da igra u Limožu neko. Ma Zadar je pre nad krilima puna hala ljudi koji su tukli. Puna hala Krešimir Ćosić. Puna hala ljudi koji su pretukli pre toga na igrače i stručke. Ne možete da me ubedite da Luka Božić ne može da igra u nekom asfalu. Bit će pravi. Ne, dobar je. Dobro, Partizan je želio. Partizan je bio skoro da govorio je njega ovo lepo. Peru. Zove Željko. Ali, ste je bilo? Rekli je, hvala Žac, ali... Sir, not sir. Ne mogu stručenja. Sve dobro? Jesam, što? Ne, to si mi se je ovako središ. Ne, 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 ne,
proveravam distrofiju tela. Okay. Brate, ne znam, danas ovo Partizan je neko deluje, gledam poslednju četvrtinu i razmišljam što mu igra glavni igrač, gde su? Bukvalno čudne petorke. A Trifa je dao 10 pojena za njih. Trifa je poludeo. Dobro, Trifa je izdominirao i na kraju uzelo od koji uvek je rebento. Ali, ovaj, kako se zove... Šta je? Ajde, završi, ali šta je? Ne znam šta se... Što šta je Aleksa? Šta je doživio? Što Aleksa nije igrao, što nije ušao. Kao Aleksa je lik koji dođe i preokrene tekmu u posljednjih 3 mjeseca. Sam ali bio je preokret, samo nije bio do kraja. Ima ali Aleksa... Prekli smo se opustili na kraju, kada smo ih stigli. Kad je bilo 89-89, svi su... Željko je bio fuzonom, a... Pakujemo i ovo i idemo. Ali nije bilo tako. Još nije mi jasna kombinatorika Partizanovih posljednjih napada u posljednjih par mjeseci. Šta se dešava s onim nabacivanjem na odbojku za Kaminskog koji veze nema? Brate, ali Kaminski je sam bio protiv Fenera. Bukvalno je sam stavio reketu. Šta je bilo? Protiv Vaskonije. Da, jesu isto. Isto mu je ispala lopta, brate. Mnogo je nezgodno ti napraviti akciju ono, posljednje 3 sekunde, mislim, ti gledaj kad si posljednji put video akciju da ono ulazi, da ekipa daje koš iz 3 sekunde za napad, mislim. Dobro, to jasno. Vrlo je teško nastaviti akciju i da ti imaš zapravo neki normalan šut, jer kao tu je mnogo kretnje, razumeš, koje se dešavaju, jako je teško bez lopte napraviti te kretnje. Pa vjerovatno je uglavnom težak šut za 3. Pa da, to je ja, da bude težak šut za 3 ili neka daleka dvojka, ti sad... Jedina akcija koju sam ja vidio da je uz 2 sekunde napravljeno, Duško, da je bilo predobro, je bilo Zekli Dej u Armaniju kad je igrao, kad je dao ono na obruču u play-offu protiv Bayerna. Ne znam da li se, ja mislim da je bilo protiv Bayerna, to je bila najljepša stvar. Armanje više to na obruč je jedino što može da prođe. Da. Jer ti da bi primio loptu, ti ćeš je primiti leđima okrenut ka košu. Da. I ti za 2 sekunde treba da se okreneš i šutneš. Ja mi to nije da je tapneš jednom i da baciš. Da, jedan dribbling i ono moraš šut iz okreta neki. Ima neka akcija to za posljednje 10 sekunde, to sam možda gledao na YouTube-u. To je Duško Ivanović, njegova specijalnost. Neki kretni igrač, nešto se tačno ukomponuje, da ti zajebeš ceo sistem protivničke ekipe i ovaj baci igrač i sam ispod koša. To sam baš gledao i analizirao. To je njegov seminar ono što ima, sad vremena. Ne, to je bre, bukvalno u praksi je određeno, više puta ima kao skip gde 5 puta se dešava Duško da je trebna ta akcija za posljednji napad. Ostanu 3 sekunde. To ne znam. Ali ono... Ne znam, zanimljivo je kako i to odbrana brani, ono, ako preuzimaju sve, realno nemaš ti to što puno da smisliš. A meni delo je da više od te kad imaš 2 sekunde da se tu ništa ne preuzima, samo brate juriš svoj. Ma i braniš obruč. Dobro, preuzima se, ali nekako, deluje mi da igrači... Ostove se blokovi onda. Da, ali igrači i tvoje ekipe, nekako ekipe koja napada 2 sekunde, niko ne zna ni šta radi, mislim, ne znam tako. Samo grizeš. To je delo jako čudno. Pa nije nego protivnik samo sve preuzme. Ali ti kad uvedeš loptu, nemaš vremena da iskoristiš bilo kakav mismeč. I to samo propadne. Da. Mislim, jedino to nešto da se baci na obruč, ali opet to treba bude. Ja bih uvijek dao, brate, atletičan centar. Ja bih uvijek dao loptu u ruke na Neliju, brate, kad je 2 sekunde. Pa dobro, ja isto, ali treba stigne loptu da na Neliju. A na Neliju je sad istrčao bukvalno do pola, kao nije bilo pojenta da mu dodaš to. Jeste sad on... Da radi i cijeli Luke, ja zna da ti hoćeš da daš loptu na Neliju. Da. I onda ti dodaš tipa... Tipa dodaš Stefano Mudio, on je on uhvatio. Jebote, Pipi i Gudi kako je odigrao majke, znači... Jer ne mogu da verujem da onda... Kako je šklačovo na kraju, ono je b***. Znaš ti da on igra protiv Zvezde, kad na prvu... Ne ti kaži. Bipuj te ovo. Mnogo nas demonetizuju, ne smijem da psujem. Atrofija. Nije do para, para imamo pola dolara. Nego nemamo rič onda. Nego onda nas ne daju da ne preporučuju nas drugim ljudima. Po suštini... Dobre. Moody protiv Zvezde je imao nešto šut 0-30. Prva utakmica, prvo kolo. Koliko? Ma nije 0-30, ali je ubo jedan šut od 15. Bukvalno tako nešto. Prozivao ga ovaj komentator na redu. Ali onda postoje da je ono, vidio sam da imao neke dobre utakmice. Ne znam, u suštini je poraz koji ono i bitan i nije. Zato pa Partizan... To i dalje ako dobiješ sve do kraja,
ono, u svakom slučaju moraš da dobiješ zvezdu da bi bio poraz. U svakom slučaju da imali su taj jedan poraz još pore, eto. Ali nije, po meni, ali dalje nije za očekivati da ćete vidi izgubiti nešto do kraja. U svakom slučaju, kao u svakoj utakmici ste ubedili. Ali ima još 20 utakmica. Osim proti zvezdu u areni. Ali već u novembru si ispucao sve kredite. To jest. Već u novembru imamo para za koliko, za celu prošlu godinu. Dobro, da, mi ste imali dva za regularno. Da, dva si od... Zvezda imala tri, Cibona Partizan... Cibona Partizan Zadar. Da, Zadar. To dok je Guga trenirao Zadar. Da, Vlade Jovanović. Ne, Vlade Jovanović trenirao Zvezdu. A Vlade Jovanović, a Guga je danas bio na klupi u areni. Da, da. I dobio. Pa se vi smijete, čovjek. E to zapravo, Zvezdu uzme, izgradi trenere i pusti ih dan da drka Partizan. I Olimpije i Guga. Olimpije, Guga i Ivanović, evo sad nas odmah. Tako da ono iskreno mišljenje, ovaj poraz realno ne boli toliko. Više brine zbog kao same ekipe i kako bi igra. Ne, boli nas. Mislim, realno Partizan ono jedini razlog zašto je izgubio zbog opuštenosti. A Partizan se meni nekako generalno u utakmicama ne pokazuje mnogo dobro od početka sezone. Kako to misliš? Ne pokazuje dobro. Pa još uvijek su... Kao, vi ste dobili Fener iskreno kao... Na mišić. Na čivljakušu. Baš na čivljakušu. Kao nije, po meni nije... Niste dobili za na neki ono nenormalni kvalitet. Ne kažem, pobjeda je pobjeda. I ono, i Zvezda... Iskreno, u drugom poluvremenu smo ih previše stisli na... Na 16 razlike smo preuzeli momentum. Baš dobro. Jedini razlog zašto nismo ubedljivo pobedili, izvinim što sam ti sve pobjeda. Je zato što oni su u prvom poluvremenu šutnuli 82% za 3. Mislim, ne bukvalno, ali je, brate... No, ovaj, Nigel Casey imao 10-10. Imao je 35 poena. 35 indeksi. Ono, nehumano je kako su šutnuli. Dali su nam 60 poena za poluvremenu, što nije baš realno. I na kraju je Partizan se, ono, na kraju izvuku da pobedi zbog dva brutalna propusta u odbrani gde ostaje sam Kaminski dva put. Jednom Kaminski, jednom Smajlik, daš sam kao dug. To je zato što su Wilbekin, ali... Ne igra... To je najveće šteto činjenje na svijetu. Ja Wilbekina ne mogu da smislim, to je džubre jedno. Ali da li je Wilbekin? Wilbekin, da li je Wilbekin? Užas. A nije to, ovo je samo čisto ono opuštenost. Partizan je 20. I naravno, Madar je zaboravio u kom dresu igra taj put. Madar je nešto upropastio. Izgubio je ključnu loptu. I onda ih tudi dalo da Madaru da reši tako. Da. Pored zrivih. Pa treba da napravi od njega Hima, kapiraš. I onda da mu prakrije. Nije mu on dao da reši tako. On je ostao samo nesrećnik sa loptom u tom momentu. Ja očekujem od Madara, iskreno, 15 pojena proti Zvezde. Madar će da se upale proti Zvezde, ima manje pritiska. Neće, sigurno. Da li misliš da će da mu zvižde? Mislim da će da ih boli kurčija. Da. Zvezde. Šta, neće specijalno, ima će isti tretman koji svako. Kao ono, ima veće šanse da zvižde Šabazu Nipiju. Ovo, njega ćemo da stignemo, brate. Šabaz Nipiju. Imaš i Džuti za Fener da dođeš nešto. Šabaz Pejpiju. Šabaz. Iskreno sam se uplašio kada je Ponitka promašio ono polaganje. I onda su nam dali trojku, ja mislim da je tad bilo 4 ili 5 razlike za njih. I tad je... Kaka je Ponitka? Nisam da... Iskreno... I nije nešto. Pa Ponitka je... Ušao je na 5 minuta, iznudio je faul u napadu i dao je 2 polaganja i to je to. Meni se ono uopšte ne sviđa, meni samo ja. Kao fizički jak i to je sve što je... Dobro, nije baš samo jak, ali ono... Nije on neki igrač koji sad pravi neku ludačku. Kao on ne može, on ne može... Da voli Ponitka ili Bogopetru? Iskreno kao po... Pa da, Ponitke nismo ništa videli. Ali treba to prikazano. Meni je Pop mnogo bolji igrač. Ja sam mnogo gotivio Bogopetru. Stvarno? Tako da to nije objektivan stav, realno. Pop je lik samo koji nije imao mesto u Partizanu. Na određeni način. Čudno. Po meni, za to što je Partizan imao samo 2 poraza, ovaj bi po Petru jedan zaslužnik. Ali mislim da će to i Ponitka da radi vremenom. Da su oni za te utakmice, razumeš, gdje jednostavno je fizički, jači i moćni. I on će protiv nekih Gukeja da uhvati skokove na snagu, da prođe na snagu. I protiv nekog Fenera on realno ne pravi nekog bogina.
Bog zna što razliku. Da, dobro, da, jesam. Iskreno, Aleksa me brine malo, što mu baš ide loše trenutno. I Banjas, i Trenera. Loše, samo ga Željko ne ubacio. Brate, ali to ti je Aleksa, ono, on jedan... Malo izdivlja i onda... Da, jedno 25, sledeću tri put ispadne odbrane dok Juri ukradeno i tako do 15. Ne znam, ja mislim da on smo ne igra dovoljno. Danas je okej otvorio tekme, ovaj ga nije ubacivo uopšte. Evo, posle mi sve da igrao Abramović u drugom polovremenu Niša. Pa možda Željka ne vjeruje što Aleksa ne igra onako disciplinom. Mada i Aleksa malo splasa, izgubio sam opoznanje nakon Baskonije, to se vidjelo. A što je, bilo proti Baskonije? Ovo ništa, bukvalno ono, šta god da je šutno, sve mu je izlazilo napolje, onda ispada u odbrani, brate. Na granici da ukrade loptu i nije uspeo, svaki put im se vrati, ono, izgubiš samo pouzdanje skroz. Da. Ali je bi ga, ja verujem, Aleksu, meni je to X faktor Partizana još od kad je došao, brate. Pazi, sledeća utakmica za Partizan mnogo bitno, brate. I Bayern i Alba. Bayern, gostim Alba kući. Bayern mora ovdje da se dobije. Tu mora dve pobjede. Tu baš mora. Ali ne vidim šansu da Partizan dobije Bayern. E, biće teško jer Bayern ima lošu seriju, a ne igra toliko loše. Kao imaju seriju poraza, a nisu toliko strašno. Ma, Bayern dobijemo s pola gasa. Kao Partizan je imao problema s Bayernom. Nije baš problema, ali kao, nije bilo baš toliko lagano u prošle sezoni, jesu dobili su desetak razlike. Ne, ne. Do, brate, pobeđivali smo cijel meč. To je bilo kad izvezdi igrao... Beogradu je, iskreno, i test nije bilo nego tamo. Da, bilo test nije u Beogradu. Jeste, da, pomešao sam tamo. Gubili smo u Beogradu i onda smo krenuli. Beogradu je bilo šest tamo. Šest, da tamo je bilo opet deset. Nezgodan je Bayern, jer Bayern je cigrao dobro, onda... Tamo umeju oni da se napale u onoj glupoj dvorani. Audi dom. Ali mi imamo domaći teren tamo. Ja, okej, okay. Mnogo ti bre fali poenter, izmišlja poenter, panter ti fali mnogo. Dobro, to jest. Panter ti večeras fali, realno. Dobro, bre, fali. Panter, on nešto ozbilj, nije povređen. Vraća se protiv, ne znam, prva tekma posle Alba, on se vraća. U Euroligi. Efesu gostima. U Efesu gostima, 26. 100%. Da, to je zašto danas. Oni se valjda oporavio, ali iz predostrožnosti treba još 10 dana da se sačeka čisto da ne bi ono svom leku koje je dao da ne bi prosuo na period. Evo otprilike tako. Mnogo da je bitna utakmica za Partizan sada, ono ako se no, ne vidim problem protiv Albe, ajde, to će sigurno biti rutina. Ma to će biti rutina, nego će da bude problem protiv Bayerna. Ja mislim da to neće biti toliko lako. Pablo Laso je ozbiljno stručan, mislim. Nek ta ekipa igra loše, nekako malo... Pablo Laso je imao pobedu protiv Zvezde. Ma, prosuo je samo na razlogu. Prosuo je na to što je 7 minuta svaka lopta izašla napolje. Da. Ko imali su igru, oni su imali igru. Da. Oni su mašili zicere, sve su pravili. Jesu. Ali opet igra kojom su stigli do prednosti, kako god ja navio za Bayern na toj utakmici. Je bilo šutio za 3. Edwards iz okreta 3, Edwards iz driblinga 3. Izak, aj, Bonga 3 od 4 za 3. Čak i Weiler-Bab je ubacio neki... Nik Weiler-Bab. Brate, Bonga je šutirao 3 od 4 za 3, to je meni bilo dovoljno, brate, ja to nisam mogu da verujem. Mislim da i Baka nekako ne igra dovoljno dobro za tu ekipu. Mislim, ono, treba njemu vremena da se navikne. Čini mi se da su što je dovoljno utakmicu, on igra sve bolje i bolje. Dobro, da, ali imaju on godina, tamo treba Lučić da se vrati. Da, Lučić je ostavljeno povećanje, mislim. Ali kako će igrati Lučić, ne igra godinu dana već, brate. Kako ne igra Lučić, brate? Mislim, tako mi utisnem, brate, ne igra pola godine. Ne igra Lučić i tako redovno po sezoni propusti 3 meseca, ne znam u čemu je fora s tim. Očno, tako. Pa jednostavno tako je. Pa on je prošle godine se vratio ono Zvezda u Minhenu. Malo. 27. Da, ono malo, postao back shooter i... On uvek protiv Zvezde daje poene u posljednjih 3 minuta meča i tad spakuje 15. Da, voli. Voli. Zvezda Barsa. Budućnost voli. Zvezda Barsa. Jeste završili s partijama u Zvezda Barsa ili ste ne zainteresovani? Ja sam odgledao na kraju Zvezda. Ja nisam mogao da gledam, bio sam lupo. Ja sam odgledao Gajbi čisto zbog podcasta. Zvezda igra prelepu košarku. Majke. Ja nisam mogao. Ja kao za oko igra prelepu košarku. Dobro je Zvezda. Lopar ne je užasno. Ali ja ne vidim kao...
Tobi mora hitno da počne igra odbranu. Kao, da, lik, stvarno... Tobi, pa lepo kaže komentator. Ja uopšte ne vidim Pavel Zdina, komentatori to govore. On ima, šta? Komentator, ovaj Plavšić je rekao na prenosu. Ja ne vidim centra kog Tobi može da sačuva. A to je istina, on nikog... Ali to nije ni do toga što on nema predispozicije da čuva, on samo neće. Ne, on je trom, Plavšić. Ne, on je trom, užasno, on je užasno. On ima nulačinski problem, to je... Da. Sports. Ali je spinjeno skog dobro uopšte. Ali on se... Ali je ogroman, visok je. Ali plašljiv je, može da se potrudi, on neće ni to. Sabi je nekako, nemam one varnice o njemu koje mu fali da se bar iscima, da proba nešto. Zvezdi fali četvorka, Zvezdi fali Filip Petrušu, Zvezdi ima Filipa Petrušu, ova ekipa je bila bombastik. Jel ga očekuješ nazad? Ne, priča se. Neće on doći, ne priča, samo će ostane tamo. Ne, ja mislim da on ne želi da se vrati. Ono, mnogo mu je bilo, brate, ono, sirene, ono sada, njegovi sad traduju, brate, ono, Vožnarovski okači, da je tradovano Clippers, ono, dole Duško Kratovano kače sirene, i ono, grobari mu piše, ovo je tužak u policiji, ne može da se odtara svoje centra. Ne, Zvezdi fali krilani centra kod kuće, Zvezda nema krilani centra, Zvezda nema, znači, evo, ja... I centar, meni je teško da ovo kažem, ali jedan Ben Bentil bi ovoj ekipi napravio sledeću dimenziju. To je ono čemu sam ja pričao, brate. Ljudi bi bulju dali za Bentila i Martina sad. Ne za Martina. Martin je meni katastrofa bio. Ali Bentil na ovu ekipu bi meni bio... Bilo evo, bolje od Školjka Boja. Ne, Školjka Boja računam kod centra. Školjka Boja je meni naš najbolji visoki igrač na ovom. Opus Luku Mitrovic. Pazi, oni basket news, što ti kažeš da ih... Partizan plaća, oni konstantno govore da je Zvezda dovela mnogo centara jednakog kvaliteta, od čega niko nije dovoljno dobar za ciljeve koje Zvezda ima što je Final Four. Slažem se. Eee, bi ga sa Final Four. Pa, Zvezda nema ni jednog... Zvezda rekla doći na Final Four. Zvezda nema... Jedno su želje. Zvezda nema ni jednog visokog igrača koji ima taj neki kvalitetni kvalitet. A da. Kao doveo si više igrača sličnog kvaliteta koji su dobri u nekim određenim aspektima, ok, svako je dobro u nekoj drugačoj stvari, ali nema taj kao... Nema ledeja. Nema taj nivo, razumeš. Školjka Boj, na primer, on je dobar jako u odbrani, zna lepo oko obruča, ali ono, nije toliko dobro. Znaš kako, to su sve na ring protektor. Sve 9,5 u fantasy košte. Šta kažeš? Svi su 9,5 u fantasy. 10. 9,5 poena. Ne, kad ih sve sabereš i podeliš 9,5 prosjeka. 9,5 poena fantaziju, mnogo ti da daš, a nije dovoljno dobar. Ja sam mnogo više očekivao to bio. Očekivao sam da će ovo Zvezda imati više prostora, on je u Valenciji bio jako dobro. A mnogo smo ga mi kao društvo, generalno, međusobno, mislim mi iz kartnih klubova. On je bio, on dok igra u Valenciji, on je bio mnogo dobro. Ja sećam, ono, on je bio ludački. Baš pa u Barsi bio treći centar. A delio to sa Šanjem, on je Šanjem Popova. Mnogo smo ga iskripovali. A on nije dovoljno dobro iskorišćen. Mislim da može dosta da pokrije. A, na primjer, po znanjima Karting Club podcasta, on ima čovjek nekih 700.000 plata. Pa nije to malo. Pa nije malo, ali nije puno. Nije mnogo, da. A koliko je mnogo da ima u Varsi? Postojeći. Tako da. Možda malo više. Ali... Ne znam, Zvezdi treba jedan krilni centar. Ja ne vidim zašto mi ne bismo imali jednog Derika Williamsa. Nama onako fali neko to s nekom kreacijom, razumiješ? Naprimer. Naprimer. Marko Simonović se sada pokazuje kao flop. Marko Simonović trenutno ništa nije pokazao. Mnogo se očekuje. On nije realno igrao neku ozbiljnu košarku, pa sad ti kao... Dolazi iz NBA, ono... Kao, nije da nije prospekt za Crnu Goru, igra sasvim pristojno, ovdje ne pokazuje, ali ništa ne igra. On je došao ko Smiley u Partizan. Ali ne pokazuje ništa. Partizan kad je stigao, bilo je u Eurocup sezoni, pogotovo ono kad se završavalo sve. Svi živi su trovali Smiley. Svi su, bilo je freestyler, ovo... Nije ni to, nego ko Smiley će vrlo drvo, nema pojma. Kad odapne za tri, svi se krste, brate, sećaš se finalne serije kad je Radonjić bio trener. Smiley nije bio nikakav faktor. Tako i Simonović, treba mu vremena, treba rada sa njima. Je li igrao Zagor u finale to? Jeste. Imao je ukupno 12 poena. Ali dobro, radio defanzivno bitne stvari. Kalinić je, na primjer, fenomenalno čuvao. U suštini, mislim da Zvezdi mnogo fali jedna četvorka, možda čak i s nekom tom kreacijom. Na primjer, Derek Williams. E sad, ne znam koliko bi to poremetilo kao... te neke kao staleže u ekipi, ali mislim da tako nešto fali Zvezda. Zvezda treba jedan zekli dek. A Zvezda ima puno igrača. Zvezda ima 15 igrača. Ali evo, ti si dobao Bjelicu da ti bude četvorka, Bjelica ne igra. I šta sad, okej, dobro si igrača na pozici na koji ti treba, ali ne igra.
Šta Zvezda ima? Ovo ste videli Rajka sa pitanjem. U katastrofu. A, gdje pitao i tudi sam. Da, prijatelj. Baš neprijatelj, možda. Ko sve dobija taj medija pas, mogli bi... Kebra, Rajko i Rada, pa nema šanse da mi ne možemo da bolje od njih. Ja, meni je nejasno. Ja, mislite da bismo postavili ozbiljna pitanja? I to pa sigurno bi postavili bolje pitanja. Premio bi mnogo bolje pitanja. Pa mene zanima kakve veze to pitanje ima na konferenciji sa... Na utakmici. Na kojoj Zvezda nije bila. Ali ne, on... Jan, on je nevjerojatno mislio da Bjelica, pošto ne igra u Zvezdi, da je samim tim igrač Fener. Da. On, verovatno mu je to bilo neka logika, ne znam, to mi je ludilo. Marade... Marade... Ko je nam ostao onda tu? Simonović? Simonović, Ilić, Simonović... I Raje Dalibor Ilić. Simonović, Ilić, Mitrović... Da. Dalibor Ilić je materijal za... Dalibor Ilić za sami... Ne. Dalibor Ilić je materijal za... S kojim može da se, no, se radi nešto. Ne znam, meni je... Nije, brate, meni je... Dalibor Ilić, ozbiljen centar u budućnosti, napadne... No, ne, Borilić je ti ko mladi Kuređan, ne znam. Tole Borilić bi ovo nekada se radio. Kuređan je ovala, Partizan. Marka Jagović. Meni je on mnogo dobar. On je najzahvalniji igrač. Rezak. Ali Borilić. Ne, Kuređan. Kuređan. Kuređan je Zvezdi bio. Ti završiš utakmicu, on se zahvalio svakom gledalcu, nasupu. Mnogo zahvalio čovjek. On je mnogo dobar lik. On igrao Eurobasket? Igrao pri Brutesku. E, i on je išao na Europsku. Mi trebalo sam bio... Mi trebalo sam bio sa prozor zaleta išao. Ne, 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 išao je sa Pešićem. I to mi je bilo ispunjeno srce što je išao, zaslužio je da ne brate. Koji Birče? Ne, Birče, ne strašno. Ne znam, Zvezdi... Po Zvezdi fali, ne znam, osim što nešto nam šut za tri ide baš loše. Da je baš loše utjeva. Danas je bio dobro. Danas je bio dobro. A čekaj, realno imamo jednog Solona u sobi za Zvezdu. Imamo Solona u sobi? Da. Najekstavnim vezima. Najveće pojačanje, mnogo para. Šabaz Napier. Ja... Dalje mi nije jasno, to, toliko ne zainteresovan za život. Ste videli depresiju Darka Plavšića? On čovjek i... Znači on je izdahnuo svaki put kad ovo... Napier. Napier na terenu. A onda kasnije čak je bio ljut. Mislim, ono, ne znam, neke stvarno potezi. Po meni, da Napier samo nije igrao, Zvezda bi dobila Barcelona. Pa neće. Da. Neki ti napadi gde on uzme nešto, drži... I to ono nešto, on drži loptu u levoj ruci, nešto kao ovako raspoređuje, to 5 sekundi, pa 5 sekundi dabuka, pa 5, pa onda side step sa 9 metara i pritom ništa nije pogodio. I ono, meni ono, ludilo. Ne znam, brate. Ima 7 asistencije. 5. 7. Sad. Ja ne znam da imaju sedam. Ja moram da ovo stanem odbrano. Ne znam, nekako... Meni je nedeljeno zainteresovano. Ne mislim da je nezainteresovano. To mislim da je u kontraritmu samo. Ja mislim da je u nekom žestokom kontraritmu. Ja mislim, da je on baš ono igrač ko me ne prija, razumeš da... ne prija mu pritisak, ne funkcioniše dobro. Tako, previš imam... On je mlak, bre, dosta. Ne vidi se, da. Nemo želja da se našto pravi. Ne, ne dole kod je vlak, ja mislim da on totalno po tomu. On je došao, znači prvo protiv Asvela sve pogađao, pa je onda u ABA ligi isto sve pogađao u prvih par utakmica. Došla je druga utakmica protiv Žalgirisa, tu se raspao. I ničak je bio, ne, nisam raspao, bio okej, onda je bilo protiv Monaka je bio okej, ali onda je on u posljednjoj četvrtini sve upropastio. I od tad igra ko... I Žalgiris je bio užasno. Da. Nego samo Duško Ivanović ga je spasao pa ga nije držao u završnici da promaši bitne šutere. Nego je to uvalio, to je Odosić. Nego to ne da na kraju isto uradi. Te Odosić mi se nakon mu je u rukama previše. Previše. Previše tapka loptu i previše ide. Čudno mi je kod Nepira nekako nekad ima uvijek gde on bukvalno možda treba da bude back. Nekako Panter mi deluje slično kad glumi playmakera kao Nepir. A ne možeš da mi kažeš da se te Odosić i Nepir podjednako treba? Toda svi se drugo trudi duplo. 7000, pa to ti kažem. Napier nekako pogleda energiju s kojom on tamo, on nešto... On je tu bre čovjek da uzme svojih 10 šuteva i da kao... Pogodi, ne pogodi, ne. Teodosić, od kad je pobjeda nad Bayernom bila moranje, on je bukvalno krenuo da se kida. Teodosić protiv Bayerna... A hoće da izgori, samo jedno trutko ne možeš da očekuoš od Teodosića da bi odnastavio. Teodosić protiv Bayerna, mi gubimo 14 razlike, ide timeout. Po pizde, razumeš, to gubimo 14 razlike, ono treće zatini, Feropolo zove timeout, Teodosić ga nešto tera u klinac i on drži timeout, brati. I od tada je ono, bukvalno Teodosić je rešio utakmicu protiv Bayern.
radimo. On je sam dobio tu utakmicu. Pazi, opet i protiv Barsa je zoomao u troj. Da, protiv Barsa isto bio dobio. Ne kažem, protiv Barsa isto igrao super. 13 poena. 9 asistencija, 13 poena protiv... protiv Bayerna 16 poena, 10-11 asistencija protiv, to su ozbiljne brojke. A to je njegov prosek u prošloj sezoni? Jesam. Čujemo, 10-6. 10-6, napobjede. Ko ima najviše u... Koliko je bilo... Koliko ima Thompson asistencija? Malo više. Dobar, Haaland, eto tako. A to ti je to ono... Ne znam. Dobre, Teo. Da, ali Teo... Ali ne možeš ti da to što kaže Andrija, ne možeš da očekuješ od Teo da ima čestim... Neće biti postavljeno, ne može fizički. Da, ne može on to da izdrži, kako se zove, ono... Kaj bi Teo treba da igra 20 minuta, ali treba Napier da igra 20 minuta, može čak i Teo 15 minuta. Zato... Ali opet ako ga odmaraš u Abi, može to da se izvuče, šta znam. Pa možeš ja, možeš ja. Danas ga odmara u Abi. Ja, danas i Abi igra celu utakmicu, ima 4-6-3, bio ja u super. E, Jago je dobar danas. Šabaz danas. Šabaz ima 5 poena. Nije igra nešto mnogo, ima 5 poena. Jedan od 6-3. I 5 asistencija pa za njega sam imao. Tako nešto. Da, neka je bila fora da nije igra dobro, ali sam čitao negde kao da igra baš dobro. Da sam u cijelu. Ima je kao dve ukradene da sam vidio, to su mu dali u ruke. Znaš da meni ne deluje kao da njega baš briga, nego mi nekako deluje ono skoro, ne znam. Ja ću se mnogo razočarati ako dođem u utorak na utakmicu i njemu ono izvižde tamo, baš će mi to biti strašno. Pa verovatno će. Ja na primjer ne planiram da mu zvižde. Ali pokazuje, brate, nezainteresovan. Nekako kao da... Jeste nezainteresovan. Kao da mu nije, razumeš, njemu nije problem što je Zvezda izgubila. Njemu nije problem što na derbiju Galaxa prođe 7 puta, njemu je problem što je njegov šut 1 od 7. Onda je šutno 5 od 7, on bi bio presrećen. Veruj, mislim, ja imam takav utisak. Razumeš, kao da tu je, on je Zvezda, njega je Zvezda dovela, on je zaradio cash, on tu je NBA pojačanje, malo drvne loptu, paf, i šta mu Bog da. Brate, on je i utakmicu protiv Asvela odigrao kao ispred zgrade, samo je ulazio u svoje kapitale. Da, samo mu je sve išao. On je finte koje on bacao. To je toliko bilo nekako ležarno, kao samo je bilo lepo za oko, ali oni šutaju, realno nije to svaki dan dolazilo onako, znači ona je bukvalno bila sve jurija. Ali mislim da je ono, super si paralelo izvuku po meni sa Panterom, jer je Panter je prošle godine tačno do... Ja mislim da to je prvo krenulo ceo Partizan, a to je gostovanje Makabiju. I tad Partizan nešto vraća se. 6-9 i zauvijek bi ostalo 6-9 razlike. Ne, a Partizan prilazi na minus 3. Partizan ima napad, Panter kontra, dribling sa 8,5 metara. Željko zove timeout ovako, Željko stoji na pola terena. I svi prolaze ovako, idu na klub, on samo ovako gleda u Pantera, ne izgovara ni jednu reč. I u tom nekom periodu je bio na klupi par utakmica. Ima nešto smanjeno minutažu i tad je Panter. M je zagranio odbrani, M razmišlja svaku loptu, kad šutira, kako šutira. Ne, Panter je u toku prošle sezone toliko napredovao U trudu za ekipu. Gleda da pomogne timu. Da, razumeš, on ne šutira zato što kao, ja sam sad najbolji, ja ću da dam trojku, nego kao, sad mi je vreme da uzmem šutira. On je u prvoj sezoni Partizana bio čist privatnik. Čist divljak. Čist, znači, čist ono, ne znam ko je divljak ušao na najgore. Da. Čist Mike James, ali mada je sad Mike James top. Mike James je trenutno heel. Da, Mike James je trenutno heel. Pa šta je heel, imao je sad 8 fantasy, ono, on kad je tem. On poslom 20 mjesto u fantasy. Da, znaš da se jedan vrać, ja se digao u našem privatnom ligi, ja sam treći sad. Pa. Ovo, znači slušaj koja je tu, samo da se krenem, znači, šest igrač Moneke, okej, 30 pojena. Ja imam u utakmici, imam dva igrača, znači imam Šingelija, Mirotu, biram između njih dvojice za kapitena. Mirotu, ja stavim Šingelija. Koliko je to bilo strašno. I na centru Poirije, znači ima 20 pojena u proseku, u posljednjih 7 kola. Dođe u ovu utakmicu, Tavares. Mnogo sam se smorio. Još sam stavio Nesiru na trenera, on je dao 25 pojena. Ja stavio Brcokas. Ceo tim sam razmenio da uglavim Brcokasa, mrtvo. Ako nema šanse, izgubio Pireu, izgubio. I Duško Jovanović, šef stanice. Opet, pa ništa ni ispucao tu nesreću u neizvestnim sa Zvezdom i sa... Znaš te je Duško Jovanović čovjek kad vratiš u ekipu? Duško ti je šok terapija, on ti bude prvi klupom 7. On ti dođe, zabije prvih 7 i onda ti izgubi
Od Moštanice ga je igrao. On je izgubio bre od Saragose sa 15 razlike. Da, feeling. Feeling. E, kad smo kod Napiera i loše centarske... A što se nije, što ste da kažem za Zvezdu, šta je problem već par sezona? Previše igrača na nekoj poziciji koji nisu čista ta pozicija. To je problem. To na centru, brate, i na četvorci. Svako može da krpi nešto, a nije konkretno ono što se traži od njega, kako rečeš? Da. Znači, u jednom trenutku su ti Bolomba i Mitrović na terenu, a Bolomba i na četvorci nije to to. Da, da, ne radi, ne radi ti Bolomba i četvorci. Bolomba i meni treba da igra, ali čudno je zašto i Mita nije dobar na četvorci. Ali okej je Bolomba i Čina na četvorci, skroz je okej. Pa igra odmah. Pa nisam ga video nešto u napadu. Ne znam, kažem ti, uzroci Zvezdinih poraza trenutno su Napier i Tobi. Da Napier i Tobi igraju, bar na nivou koji se očekuje od njih, Zvezda bi imala dve pobjede više. Znači da su na prosječnom nivou šta se očekuje, ne traži se neka ludila. A Zvezda je po meni dosta ispucana sad, meni pobjeda. Znaš kako ja gledam? Ovo je moj cilj za Partizan. Imaš realno 11 najboljih timova. I onda ti ostaju Valencija, Virtus, Baskonija, Bayern, Alba Asvel i zaboravio sam još jedan smeći tim. Panat. Čekaj, što si rekao Panat? Baskonija, Virtus, Valencija, Žalgiris. To je tih 7 timova, njih dobijaš kući na strani, to je 14 i ovih preostalih dobijaš 5 kući, 5 izgubiš. I tako izgubio si od Baskonija već je. Pa dobro, ali to treba se nadoknati. Bog te, mi smo izgubili od... Od Žalgirisa. A nismo imali neki strašan poraz, mislim, izgubili smo od Virtusa i Žalgirisa, ali na strani. Dobro. Brate, tvrdo je da izgubiš od Virtusa tamo. Ne, gdje je tvrdo čovječ. Brate, Virtus će da krene da pada jako. Ne može, brate, jače su Partizan i Zvezda od Virtusa. Ali, na primjer, ja mislim da oni Monako mora da se dobije. To mi je baš bilo ono... Dobro, to ste imali žica. Gerajte se raspucan. Imali ste to. Gerajte danas protiv Zadra, bombica. Da, danas je Gerajte... Ne, ja skoro nisam vidio bolje šutera. Majke mi. Da, Gerajte se koji naneli. Mnogo je bitno da imaš to konstantno šutera. Naprimjer, Partizan dešava se oba ligi kad ne igra naneli. Ti sve super izgradiš poziciju i ostane ono... Jarama se sam na trojici. Ali ti to nisu sigurni poeni. Ili trifke. Da, ili trifa. Znaš ko je počeo bre da šutira bolesno za tri? Tristan. Da, Tristan je uvijek dobro šuter. Pazi, Tristan je na ovom draft kombinu fazom bio najbolji šuter. Na svoje pozicije. Ja ne vidim kao on mora da igra. On ima neki bolesnik pre na draft kombinu, tamo ima nešto 22, 23 do 25, tako nešto. On mora da igra, brate. Bolesno. Mora, Tristan, on mi je isto mi, Tristan mi je nekako isto mekan. Tristan je slabo odbrana. Mekan. Tristan je sasvim okej da menja ledeja 10 minuta u Euroligi. Ono se dobro spomenuo sad, sam pošto smo pričali o Napieru. Što? Uz više troda, da. Ne, mislim da je lik od kog može da se napravi nešto. Znaš šta mislim da je problem s Tristan? Tristan, kad uđe u Upper Ligu, on se postavlja kao da je šef univerzuma. To jest. I on uđe u ABA lig i šutne 6 šuteva za redom i Željko po crveni, brate, ko ovaj šal bude. I onda dođe na konferenciju i šta je sad rekao, koji je ljudi zajedno? Indolentni su. Indolentni, neki igrači su indolentni i tu misli direktno na Vukčevića i znaš kada će ga sad staviti protiv Bayern? Nikad. Ima da ga gađe cipelama, bre, tamo da mu ne prilazi Halić. Danas je Smajli nije igrao, ne znam zašto. A on vuče neku povredu, možda je htio da ga odmeri za dobro povredu. Sad ima neki problem možda se povučio. Da, ima. Dobio neki udarac. Da, imao neki udarac. I to je, za derbi je bio povređen, vjerojatno je htio da ga odmeri. Neki drugari su bili puni. Da. Puni ko broci. Da, punio ih je to. Da. Puni će. Pigamo ti sterofirani ovde. Ja sam vratio posle 4 epizode, Blej mi atrofiralo mi ovde sve. Ej, vidi kako mi ja ne popustimo. Dodala, slabit ću nam. Što da radim, nemam delove lica. Zanimljivo. Ljudi, zamislite situaciju u životu gde ste košarkaš i dolazi vam novinar sportski, Brejton u dresu, treba snimiti intervju, i dođe novinar da pita vas. Sašta te kada. Luka, ajde, navedi mi tvoju fantasy petorku.
I onda vi izmislite jedno prezime od jednog centra Reala Madrida, kog samo vi tako zovete i budete u fazonu. Postavio bih Shea na mene i Fakua. A moram Tavareša da stavim. I peti... Znači, Mitrović ima tri klipa gdje on priča o fantaziju i svaki put Tavareš. Molim te, Tavares, kakav Tavares? Tavares. Da on dolazi ove Ančuću, sigurno. Mogu sigurno. On je u fazonu kao, ja znaš ono novinara, znam. Znam Anđuš, on lupa uvek. Tako da, a inače pozdrav za Luku Mitrovićem, jednom gotivnijih košarkaša koji sam nikad vidio. Jednom smo ga omeli dok je jeo picu kod Bucka. Meni je bilo jedan. Tražili su da se slika. Ube je ovo rekao u 7 podcasta. Stvarno. Da, svaki put je Paja ubaci sliku i Paja mu ubaci ovo. Nemoj da ubaci sliku, a sada pozdrav. Za koga? E, pošto se nastavlja tradicija, sinoć sam bio sa njim na rođendan. Pozdrav za se bio specijalni gost Karting Club Pub Quiz-a. Specijalno deveto pitanje za dodatnih 2 poena je bilo o njemu. Koja ličnost koja nema veze ni sa sportom ni sa Karting Clubom je najviše puta bila spominjena u Karting Club podcastu? Odgovor je sa uzvišnicima. Tako da, hvala. Voda voda Elu, da ma, prizuru kao Bađija. Isto. Bađo. Bađo. A, i Džena što se ne govorili. Dobro, Lule, ajde, ostavi zanimljivu kombinatoriju. E, to bi atomorika. Da Napier i Tobi nisu na nivou. Da li ima negde gde bi Napier, ako je realno ima vrednost na evropskom marketu, kao što smo videli po Messini koji plače za njim, i Kuka, gde bi tradeovali? Prvo u Milanu, zašto bi tradeovali, a da li ima negde... Do Euroligi postoji trade ko u NBA, šta bi bilo zanimljivo da zameniš? Ko je ti pravi? Da je Milano. U pitanju mislim da tu postoji jedna logična opcija. Pengus plus Bear. Pengus plus Bear. A ne bi uzeo Vojtmana? A ne, možda ga uzme što ti. Ja sam to htio da kažem. Ali ti ne bi dao. Ali on ne želi Pengusa, ali ti uzmeš Pengusa i Vojtmana. Možda lupam, možda kao Pengusa i onom Kamagatea, to bi bilo zanimljivo. Ne, Kamagate, sranje. Kamagate mu ne... Ali gledaj, imaju Mirotu, imaju Melija, imaju... A znaš da Messina voli da igra sa 9 četvorki, lepo mu je rekao Mike James na Twitteru, bio kroz zonu, kukaš za playmakerom, a to što si dobila 70 četvorki... Da, ali oni imaju viška četvorku, ovo će playa. Znači, pošalju vama Vojtmana, vi Napiera i tu neki Pengusa za... Ko vam tu ne odgovara? Ko može da igra trojku od vaših? Deki Davidovac. Možda uzme Davidovac. Dalibor Ilić. Dalibor Ilić može isti. Ne, ali Simonović bi on to tako primio. Tavareš, naravno. Tavareš. Moram Tavareš. Moram Tavareš. Što ste dalje? Ali on mora da stavi Tavareš. Nema da greši. Kevin Panter može. Koji peti? Kevin Panter što da ne? Znači, ovaj... Ne znam, a druga opcija mi je DJ Cooper. DJ Shilly. Alo, ja moram to posle da pomenem. Znači, ja obožavam da gledam ponekad, znači, dok jedem Big Mac mi je ukusno da slušam Luku i Kuzmu, jer generalno njihovi glasovi su onako kao da gutaju neke knedle sa šivama. Onako, dosta dobro im daju potporu njihovom glasu. A imaju baš komentatorske glasove. Imaju predane glasove. Nisu slučajni za to. Znači, sigurno jedu neke mekike u usku. Znači, nešto su im postavili. A mnogo dobro zvuče. I tu je dao jednu zanimljivu izjavu. Luka je bio u fazonu rešenje za playmakera za Partizan. Bio fazonu DJ Cooper, neki lik koji igra u izraelskoj ligi. Koja je relativno okej liga, kao... Ne, to je najdivljačke liga, na sve. A, brate, okej je, znači... Ima što oni hapujeli, Beršini... Da, ali imaš 3-4 ekipe koje su sasvim okej. Da, ono, gotovo Maccabi. I kao taj lik ima nešto... Da, da, ovo kolo je baš bilo zgodljivo. I prethodnih par, znači, da je super. I taj, da, možda se igra. A inače, taj lik... I imao pre nešto 16 asistencija u proseku, to je bolesno. Na bilo kom nivou košarke je bolesno. To je vrlo neki Joe Ragland, ono visoko metar i žile. Da, ja bi, brate, to je lik sigurno ne drži neke pare, ja bi ga dao. DJ Cooper. DJ Cooper u zvezdu
Mada ne uzezno, to ne trati play, ali eto, u tu rotaciju, znači, daš Napiera koji je preskup, DJ Coopera platiš nešto smrdljivo i dovedeš brutalnu četvorku. A znaš koja mi je druga? Znači, dogovori se. DJ Cooper dirigovao bi. Znaš ti kako bi on igrao, brate, još vratiš Mirotu sa Patrijarhom, neki se dobro. A druga opcija mi je, ono, realno, divac. Daš Atamanu, brate, Napiera, dovedeš Vildozu, ničija žena nije sigurna. Više pod jedan, a još pod dva, dobiješ Luku Škembozu koji kao da luduje po terenu. Luka Vildoza nuđen Partizanu preko jedan. Hoće da ga se otara se ispanati. Dobro, ovdje je došao ovaj Nun Kendrick. Man. Kendrick Span. Brate, Vildoza, koliko god je ja, ono, koliko god mi je onako sam slina, On se trudio. A pali se on, on je onako isto igra. On ima tu, on ima tu. On je uvijek, razliku od Napiera, mi onako mi je, znaš... Srčan. Srčan je, jako. Srčan. Ali smrda, jeste ligav, ali ono, vratio bi ga. Lugan, bi ti primio Vildozu u Partizan kao player? Da, meni je iskreno, sjeća se prošle godine da kad sam ovo gledali Vildozu u decembru, da sam je govorio da je jedan od najboljih koja sam gledao Zvezdi Partizanu ikada. Pa ne, on je u decembru... Mislim, za moje skromno postojanje. Da, on je u decembru bukvalno bio MVP. On je bio taj mesec. Šta je on radio? Vildoza i Petrović. Quincy Miller je bio bolje. On bre šutira, ona bacanja, Zvezda... Smeje se protiv Žalgirisa. Lik šutira i palaca jezikom. Zove ovako šutira bacanje. Ne, bukvalno šutira bacanje, ok, ono nešto mu dobacuju Žalgirisa, on im se smeta onako. I na Ligu. Iselo daje, znači nemaš i nikada. Još u tom periodu oni mučeni naneli omušio bacanje protiv Baskonija. Ti ste da plaćiš. A, brate, to smo gledali u Mariju, sljedeća se upravo. Znaš šta je zanimljiv trade po meni? Spremno, sad sam ispakovao. E. U, iz Zvezde. Idu Šabad, Napier. Tobi. Tobi. I Hanga. Ne, Hanga mora da ostane. Ne, ću čujem. A vraćaju se... Petrušev. Jović. I Brandon Davis. Ali ne bi, ne bi Valencija to dan. Što? Možem je Fangu, brate, i Tobija koji je bio tu dobar. I Napiera koji, brate, ne možem da odmiš nešto. Pa će Napier protiv Jonesa? Šta će? Brate, imaju onda jedan od jačih terorskih klima. Brate, čekaj, ti si u fazonu da ti na playmakeru igraju dvojica Starkelja. Jović i Tobija. Brate, to si uklupao iz filozofije. Oni bukvalno, znači... A možda im ovdje nešto sasvelo bez kogu? Sasvim za dekolo. Ovi, brate, nekog Paris Lea doveo. On je meni ok. Paris Leslie. Ja volim Paris Lea, obožavam. Ja mi dođe Luvavu? Ne. Luvavu je takva... Luvavu je ovo. Ovako. Svaki dan. Ovako. Mama, neki defensivni backup. Meni, ja bi davao Lightie. Ma, pre istu sekundu da se potpiše Austin Hollins i... Ma kakav Austin? Austin Hollins. On, druže, on bi ti tražio neku brutalnu sumu novca, a pritom je... Ma bi tražio on? On bi, pritom je distrofirao Maccabi prošle sezone. Trebali smo 1000 da dovedemo, ali ne, neće. Oni dalje imaju problem, oni imaju da igra u Krešijaki. Kako ga niko nije tražio? Koga? Hilijarda, što je završio u Turskoj i to ne igra ni Evroku. Ili igra Evroku? Kad će dajte igramo u fazu ligu šampiona? Ligu šampiona. Brate, Darwin Hilliard je realno Euroliga špira. U mojoj oči nije. Malo gde jeste. Darwin Hilliard je jedan od boljih skorera. Ali dobro, šta je tu? Ne znam za Napiera, a imaš ti neku zanimljivu ideju? Mnogo je teško. Jel? Ili ima možda Virtus da se spakuje nešto za Bogdana? Ti nije neki, ja? Miki i neki ako imaju neku defensivnu dvojku. Miki i Hackett. Kakav Hackett pre užas? Hackett ekstra. Miki i Hackett, a vam u Tobi neki. Tobi se sviđa. Mi njima damo, ne znam, Napiera i Davidovca, a oni nama daju Dobrića i Čengeliju. Dobrić i Mikija. Dobrić i Miki za... Davidovca. Šabaza i Tobija. Jo, mislim, to može. To je okej. Dobrić i Miki. Brate, Dobrić je bukvalno lik u Zvezdi i uvek igra dobro. Ma dobro, neko je. Meni onda ja. Bukvalno se preziva Dobrić. Ne može ti igrati. Danas smo prošli raspošno premosio sam u trenicu. Čovjek se zove Košević. I ja atropiran sedim u onoj stolici i govorim. I Košević daje koš. Da se bavim futbolom, prezivao bi se Golović. I oni pored mene čovjek umire. Ona i dekica nije mu dobro, šta ja pričam.
Ali to je realno okej. Katastrofa je. Ali dobro je sam kompetentnosti pozicija. To je nešto na što bi se svačiji ćale smijeli. No, sigurno. Sigurno. A zamisli sport klub, ono, druga izraelska liga. Da, da, da. I ti tu govoriš Košević, prezivao bi se Golović. Realno je bilo ono, malo nastro. Sto kane u crtu. Realno. Da, da, da. Ali bilo bi ono... Završio bi na kartu klub. Bilo bi ono... Pijeni komentator podriguje i baca najgluplje fore i ono... A dobro, jel imaš ti neku stvarnu kombinaciju? Ne znam, zanimljivo je to, možda nešto može da se iskombinuje, na primjer, sa Efesom. Ja bih volio da postoje Efesu, u Efesu Thompson ne igra dobro. I sad mi njima damo za Thompsona ne impira i možda još ne. Nije da ne igra, sam malo loše krenuo, sad je okej. Okay. Da ti nekog dole još, da se zasvati malo. Ja Elijah Bryanta koji je povređen. On se nudio zvijezdi cijelo leto, preko TikToka. Ali za nekog, ali pazi, realno za nekog Bubu biste mogli da uvali. Bubu je lik koji staviš na klupu jer može uvijek da da 20 poena i to je 10 free poena na fantaziju. Da, i još Bubu je solidan odbran. I imate Bubu. A Bubu ne bi dali Bubu. Te pa preći ti daju Bubu nego Thompsona. On je Bobo. Bubu. Dobro, ili imaš ti jedan se nekog igrača, možda? Yes. Kod bi trejdovo za Napiera i Tobi, ja, kao 2 za 2 ili... Ne, ne moraš Napiera i... Napier mora, ali može... Napier je realno nezadovoljen sa njima, ima veliku vrednost. Remo, brate, ja bi trejdovo Napiera za Grigonisa. Otiš, lupa, vrednije Napiera. Ne, ali lupa, Napiera za Grigonisa i onog Granta. Dobro, da, može, to, eto, odmah, eto, odmah, to, odmah, to, odmah, eto, to, odmah. Eto, to. A mislim da je to previše dobro za nas. Da. Dobro, ajde nešto realnije da probamo. Treba, pogotovo njima ne treba Napier, razumiješ? Ma može Napier za braću Kalajcakis. A ono nešto, Napier za Kalinu? Alo, imam ideju koja realno nije moguća. Kalinu i Veseli. Alo, i Napier i Tobi. Alo, Veseli. Mata. S obzirom na plate, Napier za Madara i Motlija. Ajde, za Motlišu i Madara, ne bi onog Madara smrdu prihvatio nikad u životu. Prate, mnogo je to. Golden Boy. Mnogo bi dao Fener. Golden Boy. Čuna Fener na pojicu. A onda nam daje, na primjer, ono Šanlija i... Šanlija na igru Cepa. Šanlija i Kalates. Ne. Ja mrzim Šanlija, meni to nije košarka. Ne znam, kad mu vidim facu, znam da je iz turske serije došao i da nemaš gleda pomoći. Ali Reza. Nikako, on ti je upalo Bali Bag, brate. Si tipičan Bali Bag. I Joe, s kojom reprezentacijom bi ti tradeo Napiera? Reprezentacijom? Reprezentacijom. Panathinaikos. Pa rekao sam. Za Veselu. Za Veselu sam. On i Tobi za Veselu. Brate, ajde. I za Karava. Ajmo dalje. Ajde, dođi Karava. Šta imamo, ili imamo još našto za Napiera? Aj malo, brate, pomenemo Imam samo malo, ćemo pljujemo po Milanu. Ma smrde bre, on ima sina bre, smrda. Stoka ništa nije uradio 15 godina. Živi bre na staroj slavi, bezobrazan tamo lupeta gluposti, pa ga posle glupo što je lupeto gluposti. Okej, da je Napier to rekao, samo si stavio svog bivšeg igrača pod voz i ga bacio, zašto si to uradio, zašto? Ne, na meni je ono nejasno, pogotovo i Pengosa, ono onog mučenog Pengosa, riba tamo po vestima da on ne može. Kao da on nije taj kapacitet. Dobro. Beži tamo, Pengos nije kapacitet. Kako ga je lepo Mike James ispljuo, bilo mi je mnogo drago. Ja sam cijelo da kažem da je Mike James klasičan reality igrač u Euroligi. Znači, a meni je to jako. Ja, sve rekao na mesto. Ali ja volim da ima te drame, da se igrač uključe. Ne, nego nekako ono, ko svi su mi ko... On, ko ne zainteresovan iz događanja. Da, znaš što je fazan? Mike James... Volim to kad se pali i prže. Mike James je samo otvoreno pokazao na Twitteru da je on novi igrač Partizana sledeće sezone. To je sve što mogu da kažem. Brate, lik komentariše svaku stvar vezano za Partizan na Twitteru, on mora da se oglasi, znači... Ne, on se oglašava samo za sve. Ne, on toliko komentariše Partizan i... On se sve oglašava, meni je prespošt ima na Twitteru i neki Luciano di Alessandro, neki kao insider lik što on lupom ne znam izađe da je potpisao lupom letos granžitka za Partizan i on se pojavi posle 3 dana i napiše da je ovaj potpisao za Partizan. I sad presmušno, za sve kasnije 7 dana, kao da je Flepa jedan. Znao sam. I kači ovaj Mike James, ovo je kao priča o Messini, ali ne kaže ono razumeš Messina, nego kao između redova, ali ovo nije između redova, nego samo kontakt. I njemu odgovara Luciano na engleskom,
A na kog ti to trenera misliš? I ovaj mu odgovara nešto na forum. Nemoj on, ne mogu da psujem, bre! Nešto mu kaže kao ono, nemoj da me zafrkavaš. Šta lupa gluposti, ono, jasno ti je o kome pričam. I ovaj mu odgovara, pa da mi je jasno, ne bi te pitao. Italijanski Rajko, znači. Mike James ima problema sa Messinom na ličnoj osnovi, zato što je on njega pejorio iz Armanija. Otero ga iz Armanija preko poruke. To je 2021. Motorola mu je javljeno bilo. Bukvalno ga otero iz ono... Ja hoću da vidim Mike Jamesa. Iz Final Four ekipe ga otero na pravdi Boga kao jednog od najboljih skorera te sezone. Da. I ono, šta James ima realno pik na njega, što ja kapiram, meni je Messina miloča, brate. A kako je on otišao od Itudisa? I sa njim se nešto posveđao ovako, kao... Da, on s njim se posveđao nešto nevezano za basket, kao bio fuzonu na ličnoj osnovi se nisam složio sa Itudisom i otišao sam. Da, meni sviđa što on razumeš u bravo opsovo si. Dobro, izvinjamo. Ej, u suštini, ne znam, ono, mislim ono, ono onako, samo zašto Sale, ono, verovatno mora da čuti, da bude u fazonu vađe baš. E, pa ima ovaj, kako se zove, što je trenirao pre Sale, tamo onako, Zvezdan... Mitrović. Zvezdan Mitrović. On je Asa. Zvezdan Terzić. On je Asa. Zabio je Asa. Ne, Monako. I jasno. I dobio je otkaz zato što se pošibao sa Jamesom. Da. I on je sad je baš dao nešto za Duška Ivanovića pričao, tamo bio fazonu, lako je trenerima davati otkaz, treba otpustiti igrače. Tako je, bre. Pa bre, on je bio u Monaku 3 godine, pa... On je gleda s njima osvojio evropski kup. Osta, on je osvojio evropski kup. Cipiripi kup. Da, bre, sa Lesorom. E, znaš zašto hoću da te kupe? I za šta je... Opsovali smo, boli me. Znači, juče sam shvatio da smo mi pobedili u kvizu, jer si znači, bila je priča koliko imam iz Messina, imam 5, a ja kažem 4. Ali to pitanje ništa ne znači. Ništa ne menja. Zato što u Potteri si onda svakako to branio i... Ali odbranili bismo više poena. Ali ja sam odbranio 77 da u Potteri ima. Dao bi ti isti gornji broj. Ta pitanja su zapravo bila profunda. Uništio si nas, brate, pe. Znači, želim da mi se vrati. Ajde, me smorili smo ga više s ovim basketom. A sad? Aaaa! Ovo je futbol! Sad je stručni kosmo. Šta već? Ajde, iđu. O čemu iđu? Odatko ću da počnem? Hoćeš od Zvezde i Leipciga ili hoćeš od Evrope? A ja bi od Partizana i Čukarić. Šta to ima? Iskrno, to mi prija. To posle Gokeje, to je onaj. Da. Pre. Da, zapravo. To je zapravo bilo kao dobio si tu, ali ovdje si izgubio. Ali iskreno, Partizan je nije igrao toliko dobro protiv Čukija. Odmah smo dali gol i hteli smo da branimo u drugom poluvremenu, samo da ne primamo gol. Igrali smo kao Milan ili Juventus kad igrali čuvaju onaj. Pa da, to je ta neka paralela Partizan-Milan-Juventus. Tu su negde po kvalitetu igrali. Komentator je to naravno. S jedne strane, s druge strane, Sardina. Pazi, Juventus video Evropu ove sezone, nije Partizan se borio. Partizan se borio tamo. Partizan je jedini tim iz Srbije koji ima evropsku pobedu ove sezone. Da. Partizan je jedini tim srpski koji ima, koji doprinosi koeficijent. A Duljaj? Poleteo čovjek. Skida se tamo po terenu, raduje se. Nije Duljaj faca. Iskreno, koliko je bilo i navijača? 7.500. Da, ali je bio besplatan ulaz. Dobro, ali opet. I dalje i bojkot, i loše vreme, i sve. Iskreno mi je drago što se bar malo Partizan stadion popunio. Ja mislim iskreno da su se grobari baš uženili futbolu. I da... Kvalitetna situacija. Da, kvalitetna futbola. I da nije situacija super on koja da bi bio ono mater. Mislim ne puno, ali bilo bi jedno 15.000. Danas sigurno da. A Zvezdu, iskreno, Zvezda po meni ima baš male šanse da ostane u Evropi na proleće. Ne zaslužuje. Opa! Zbog toga što... Mi smo ne možemo... Leipzig je bilo užasno u prvom polovremenu. A
u drugom poluvremenu na primjer bilo baš baš sve što Leipzig je dao gol u prvom poluvremenu i posle toga imao je još 15 šuteva. A 17 u prvom poluvremenu. Iskreno ne, zbog toga što sve zavisi zbog gola razlike. Ali imamo bolju trenutno. Trenutno Zvezda ima za 2 ili 3 bolju gola razliku. A nije očekivati da će City baš da ih napuni na Marakani, a City već obezbedio prolaz. Ja ne očekujem da će oni nas na Marakani dobiju više od onog bar. Ali oni su prvi u grupi sa osim ako ne izgube od Leipziga dva razlike, ali neće, tako da... A Zvezda oni su sigurno prvi. A da, City da. Pa da, znači oni će realno biti sigurno prvi da ćeš nekim kombinovanim sastavom. Pobedit će sigurno, možda dva razlike, tako nešto. Ali iskreno, ako Zvezda ne bude igrala čvrstu odbranu na početku protiv Young Boysa, to je bukvalno nemoguće da Zvezda... Zvezda igra užasno odbranu, to je bukvalno nemoguće. A to što on pokušava na bekovima sa dva krila, mislim da je čovjek umečan, ili je toliko zadret da ono, očito da gura do kraja ili ima neke probleme možda. Da bi mu dao žuti karton. Dao bi mu, dao baš žuti karton. Brate, a meni je kao toliko ono ulivo poverenja sa svojom kao pojavom kad je došao i sa svim tim kao ima ozbiljnu facu, kao delovo mi je... I krenuli su ozbiljno. Delovo mi je kao ozbiljna stručna. 4-5-0 Fiorentina. Pa kako Fiorentina? To je za nas Boranija. Mi smo bre napravljeni za najjače futbalske timove. Mi smo Zvezda. Kako ide? To nije. Zvane iz Admiral Betis. On je NPC. Bre, Pantić, stavljamo Pantić. I ćemo sve da ih seksamo. Mi smo crvena zvezda, zato što nam se može. Ne znam, mislim da ono... Zvezda igra stravično lošu. Neki igrači igraju... Sredina terena nula, ne postoji. Ispucava se svaki put preko pola lopta, onaj Glazer kad primi loptu u servisu. Glazer... Iskreno, i on je postao... Koliko treba da brani po 15 odbrana ima čovjek na utakmici, stvarno ga je preopterećen. I mora da kiksne u nekom trenutku, jednostavno. Ja ne bih pominjao Glazera kao bilo kakvog lošeg faktora u Zvezdi. Loš faktor u Zvezdi su što njemu igraju, ne znam, ovaj Mijailović, katastrofa, bekovi su... Lučić ne sme da ulazi. Lučić je loš, mnogo sam hvalio Brenom, toliko mrsi. On i Stefan Mitrović imao... On je mlohav sam. On je nešto krenuo prošle sezone, odlično, još dok je Deki bio tu. Kantaj je isto... Kantaj je kronično pijan. Previše je mrtav. Kako godine ima Kantaj? 35-6. A pre, nemoj već, bro. Znači, od njega je Andžu zvijel da je 15. rekao da je... Ivanić je igrao okej. Ko? Ivanić. Petrušov. Ivanić je meni... Dobro, kem Ivanić, ne znam. Ona. Kvang je meni... Ali i u Pančevu je bilo toliko tvrdo i gusto. Da. Stvarno... Ali su se postavili ovi Hwang i... Ne, Hwang iskreno je... I onaj drugi, Ndiaye. Ma Hwang je ovo... Gospodar... Ja mislim da je... Komentatori RTS-a rekli Kim Jong-un. Jedna zukorom... RTS ili... Ono bi dozvolio da komentariše i da priča, ono je strašno. RTS ili RTS? Ja mislim da je to ono moment. Arena je bilo. Ajde pokušam da budem smiješan. Ne, lik je, ali on ne kapira da je to vrhunska uvreda za tog lika. Da. To je kao da... se zbuniš, brate, za nekog Srbina i pomeneš nekog Šiptara ili Hrvata. Da, to je katastrofa. Ali je samo malo rasistički. To je kod jedin crnca i budem u fazonu LeBron James. Da. Crnca u fazonu Barack Obama. Da, Barack Obama. Ono, šta je to? Usain Bolt. Nije, nego baš je ružno zato što kao Hwang je iz Južne Koreje, a on pomene diktatora iz Severne Koreje. Ne, čovjek je totalno nenormalan. Meni je to nejasno, ja ne znam kako ću nikad više na TV-u da se pojavim. Ne, smije da bi dobro. Nikad više, on se sebi i drago mi je, i nek se u svoju karijeru ukakio. Da tu uradio Englesku, on bi on visio bi novomeče. Ali Hwang je užasno. Ali opet ja bih rekao da sigurno ima puno ljudi koji izvrištao. Toliko su ga plasili da je to... Cijela Krtova fan baza verovatno ne umirala. Krtova to gleda je ono mljacka, razumiješ? Ne, a nama je smješno zato što ono je moguće da je toliko b***. To je očigledno da je namjerno to radio.
Lik je bio u fazonu, došao sam na televiziju posle 500 godina, samo najzagreženiji fanovi fudbala me se sećaju to kao mentola, ajde sad kao da se podsjetimo da ja ipak postojim, ajde da izvalim. E sad da se podsjetimo da sam zapravo mentola. Da, ajde, ajde da izvalim glupost da se priča o tome i samo se kao liče. A nije to nego, Krtuma mu se realno smeje kao... Podsmeva. Da, podsmeva mu se što je ispao kloven, razumiješ? Da, da. Ali kao, ali verujem da opet ima ono neki... Ne, ima ljudi koji su pozvano, kakav kralj, da neki čale za tebe, ono koji je pozvano, ha! Tako mu je, ha! 100%. Ostatak ekipe Crvene zvezde, ne znam, Iđo... Milan Rodić. Trudi se, on se cijelo život. On se cijelo život trudi. Ali, brate, mogu si i mene da dovedeš pa da ginem, isti. Koliko je Rodić? A Rodić, stvarno bre, on je bre. Ste li čuli da mi nećemo palka? Uff, samo sačekaj da raskine ugovor. Ja ne mogu da vremen da, da Zvezda ima navodno 70 miliona vrednost ima, da su svi igrači toliko ispod prosjeka. Brate, to je zato što je Pavko odigrao super za Bahara u prošlom dvomeču sa Zvezdom. Da, bre, jeste! Zato ga on voli, brate, zato će... Ovo je kralo je gospodar ovih emisijenskih fora. Ovo je Bahar, je li Bahar dobio zvezdu? Da, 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 ste malo dao tu gol. Jeste, proti Makabija, ali... Katastrofa. Evo, božavam te fore. Znači, Bahar je igrao... Muk fore. Toliko para imaju, a ne mogu da... Hwang je iskreno po meni užasan. Trenutno. Najskuplje loše igrati. Tako je, bukvalno. Jel smo ih poslali u tunel? Da, Marš u tunel. Marš, šta si ti rekao? Krenu se nešto kažeš pa smo ti se... Pa igra se bilo neka taj posesioni futbal, a šansa ne ume da se napravi. Znači, niko ne ume da se napravi. Srpski futbal je samo prespor, preatrofiran, ajde da samo... A pokušava se sa Zvezdom neki taj kao... Lampar ako Zvezdom internacionalni futbol. Ne, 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 srpski timovi igraju futbal... Ne, zasniva se na taktici, aj samo da nije kod mene. Lopta. Samo da se što pre oslobodim, da ja nisam kriv. Tako izgleda svaki napad. Slažem se. Užas, znači to je to. Samo da ne pričaju o meni ako izgubimo. E, tako izgleda, brate, futbol. Ja sam čuo da nam treba ponuda za Bukarija 11 miliona, ja vidim da njega treba odmah. 11 miliona, ko? Ne znam, neki... Ko ima toliko para? Ovog je izgane što igra. Dobri Bukari krilo, brate, on vam je... On je najbolji igrač ekipe, bez njega... Bukari, otkad je Bukari došao Zvezda ne igra futbol. Otkad je Bukari došao kod Dekija, Zvezda ne igra futbol. Misliš da je Bukari taj Mike James futbala? Da, meni je Bukari bruka. On je bre privatnik jedan. Ali ja ga, meni on gotivar. Ma, gde je brate, ali sam nosi ovu Ligu šampiona. A dobro, da, ali igra samo za sve. NDI je promašao, ja bi na nekoj pijaci... Nije loš NDI. Ja bi neki... on bolje od svog naše špice. Ne imamo bolje od svog. Ja bi na pijaci našao bolje. Ne bi našao bolje od Stanton Fora. Meni je promašaj... Ne. Znači što nije Krasuo promašaj. Terzić je lepo rekao, najveći problem Zvezde, što Zvezde ima igrače koji su spremni za tempo premier lige, ali njima je srpski futbol prespor i to jednostavno nije koči. Kada je Terzić? Rekao, mi imamo igrače koji su već spremni da igraju premijer ligu. Euroligu, da. Premijer ligu, ali kao srpski futbol. Pa slušaj, trade. Damo on impira u futbolsku ekipu, a dovedemo NDI-a. Uuu, to je bilo. Centar je bilo. NDI-a je na četvorku. Druže, znaš ko bi ja dao na četvorku? Ima šut NDI-a. Ima po... Poludistan. Alo, znaš ko bi bre kidao na četvorci, daš mu godinu dana, brate, se iskida na treningu. Kyrgios, brate. Kyrgios bi, druže, Kyrgios bi razbio, u Asvelu bi bio onaj lik, ono, ajmo, ti si poludeo. Zamisli debatu, Kyrgios igrao Monaco i Asvel, Kyrgios i Mike James, poznao te kraje, to bi bilo. Ne, ali ja sam ubeđen da bi Kyrgios napravio solidnu košarkašku karijeru, za dve godine. Kyrgios je bilo nadal. Lik je bukvalo basketaš, kao vidio sam, lik više voli košarku od tenisa, znači, tenis mu je ono, jel moram danas? Jel igram? Znači ima ovaj turnir za dve nedelje. Ajde, ako baš mora. Jedan drka se dare i spremi se dva dare i dođe, brate. A će pa je da blipuje, brate, kad on bi ovo... Piđo, ste imaš da kažem, mi što berem imamo šanse za najviše rezultat. Ja rekao... Domaći teren. Domaći teren. Fazom, bit će više Srba nego... Sigurno. To naravno, ali ako Zvezda prva da bude ovako... Da si igra... Da i da Zvezda Juri ne može. Ovo ti je bio bolje u Beogradu na Zvezda, mladi momci.
To Zvezda je bila bolja. Na primjer, to je jedna utakmica u kojoj je Ligi šampiona gde bi, mislim, oni očekivali bi rekao da smo bili bolji. Ja mogu da kažem da je Zvezda bila malo bolja. Manje lošija, u stvari. Pa nije. Pa ta. Sobe, ja bih rekao da imam boj drugu polovremenu igru bolj lepo. Pristojno igraju i mislim da... Nije to se trebali da razvaliti. To je moralo bude... Stvarno, ako ne prođete jedan boj su drugu. To je moralo da bude nekih 2-0-3-1, sigurno. A na kraju je 2-2. A Zvezda je dojela nešto 3 gola iz offside-a, baš ono, baš ne... Nezvesno. Mladi stolica. Nezvesna situacija. Zvezda je igrala tu futbal i na kraju se jedva išupala za bod, kao... Bila je bolja, realno. To se slažemo. Pa i ne baš. Srpski futbal je u haosu. Srpski futbal je... Šta bi bio bi rekli, i srpski futbal je u banani. Brate, raspadamo se. Realno koliko... TSC i Čuka, oni igraju grupnu fazu. Da. I sve su izgubili. Čukarički, ja mislim da će ući u istoriju kao najgori evropski tim ikad. Partizan... Izgubili 5-0. Oni neće, oni... Ne. TSC je izgubio 5-0. 5-0 od Freiburga, a vamo je bio... Čukarički izgubio 6-0 i 1-0 od Fiorentina. 1-0, da. Partizan 5-0 od onih danaca. Zvezda ovde, bori se s jedan bojcem da prođe grupu. Ali to je bilo očekivano pre početka. Ja ne mogu da shvatim ljude koji su bili u zonu da Zvezda ima šanse protiv Leipziga. A United opet izgubio. Ti će Zvezda United ima 4-5 poslednjih pobeda u Premier Ligi. Dobro, da, ali izgubili su od Kopenhagena u to što su crni karton dodobili i Rashford dobio crni karton. Ja sam prestao. Direktan. Da, direktan crveni karton. Ja sam prestao da nam za United. Ja ne mogu da verujem kako su, kao, vode 2-0, vrate ovi na 2-2, imaju crveni karton, povedu 3-2 i prime 2 gola i izgube 4-3. Poslednji su... I Galatu su prekrenuli isto po... Kao, poslednji su. Ali ja sam prosto da navijam za United, zato što United ima odvratne navijače. Mene toliko boli kad vidim kako United igra u Ligi šampiona da je to nevratno. Ja se toliko nerviram kad čujem da hoće da daje otkaz Ten Hagu. Zašto? Ludim. Zato što, brate, nisi dao treneru... Nisi dao treneru jednom pola godine da sastavi tim. Ali bio je tu malo strpljenje. Prošle sezone i ove... Meni moje vreme menjaju trenera na godinu mjesta. Koga bi dao ti da trenira United? A gledaj, oni sad... Objektivno, ko bi mogao ili ovako? Koga bi ti volao? Koga bi volao da više... Ne mora da bude skoro zbog. Ali ja možem baš da kažeš ono... Mourinho bi vratio. A? Mourinho bi vratio. Ja sam to pomislio. Mourinho sigurno ti bi ga vratio. Brže. On je se snašao u tom. Bio tamo sezonu i po svojoj je Ligu Evrope. Uveo ih je u Ligu šampiona. Tu se malo... Bio druga Ligi, to što kažem. I to jeste, tako da iskreno, kada bi se promenili tu neki samo igrači, bi bili mnogo opasni. Ali opet imaš Ten Haga koji je dovoljeno 6 svojih igrača, ti ćeš sad da dovedeš novog trenera i da mu predaš tog Hojlunda, kog on taj sledeći trener mora da koristi. Hojlund je iskreno okej. Ne, okej, on je okej, ali imaš neki igrača koji sledeći trener sigurno neće hteti. Dobro, znam da se neće hteti. Tako svaki trener United ne može da se ostavi u svoj tim, samo Meni. A sve je krenulo od Fergusona zapravo. Ostavio je sve one prematre igrače i niko se nije snašao posle. Da. On ih je napio na kazinu. Pre 10 godina. Ne mogu da se čupaju nikako. Mnogo je vruće postalo ovde u sobi. Pa... Završavamo. Ništa, nismo pomenuli jednu stvar, ali to možemo samo oštro da osudimo. Zadar? Napad na zvezdine funkcionere i neke naše novinare. Šta reći, što se tiče Hrvata, nikad u životu im nije falila dlaka sa glave kad su dolazili u Beograd u bilo kom sportu ili bilo šta da se dogodilo. Izgleda očigledno da je vreme da osete to na svojoj koži da bi prestali to da rade. Spremite se! Ne, ozbiljno, spremite se u Beograd. Mi da tu radimo letele bi bombe. Pa zato ti kažem, znači, bukvalno su ono... Šta god da mi uradimo se toliko hiperbolizuje i oni su se previše opustili da se ne prisjećamo šta je bilo sa vaterpolistima, onim mučenim. Jel ti znaš da oni danas u njihovim novinama nisu objavili da su oni, to da su delegacija Zvezde napadnuta? Nisu objavili to u novinama. Kad to znaš mogu. To je bukvalno strano. To su nam otabre. A njih niko nikad ovde nije pipnuo, a mi se predstavljamo već to kao divljaci. Tako da ne znam šta treba da se desi da bi oni prestali. A nama, kako se ovaj mučenim? Dino Merlin, puni pet arena. Tako da, eto, sram ih bilo,
napaćeni grad sa iskompleksiranim ljudima koji nemaju veze sa košarkom. Taj Zadar grad koji neće ostati ni po čemu upamćen. Treba, ne znam, treba da tuku svoje igrače, ekipu što tuku. Samo, evo... Ja ću zvezdan, treba da tuku ovog Arijana Lakića, treba njega da prebiju. Eto, samo... Oni su obišli. Ali imalo je, pa bio je prošle godine incident da su Gagića su nešto vređali, da je ono, da je ubica, da ovo, da ovo. Samo hoću da... Može, da, da su, psovali su ga baš na srcu. Mogli bi, da ne bude sad... To je isto neki show, isto Zadar. Mislim, ono... Da ne bude sad da generalizujem, ono, da su svi loši, mogli bi ovaj kolegije... Kako se, mogli bi ovaj, momci iz Zadra da se ugledaju na kolege iz Splita kako se dočekuje veliki klub kao što su Partizan i Zvezda, aplauzima i oduševljenjem sa tribina kad ti takva jedna ekipa ovaj, dođe u goste, a ne druže da ono, glumiš neku mafiju gde, na svom terenu, ono, u svojoj zemlji, naravno da nećeš, ovaj, sigurno neće da te izbode neko iz Srbije u sredu. Ovaj, to je generalno malo incidenta nared, malo idu i po Grčku, pa tako. Ima nekih žrtava i... Tako da eto, misli šta da vam kažem. Ali, gospoda, s obzirom... Nikad nećemo moći snimati. Imam jednu temu koju nam je gospodin Srba nas je pitao na Instagramu, ja moram da postavim, a to je... zanimljiv koncept gde smo rekli da je srpski futbol u rasulu. Da li biste voljeli da vidite regionalnu futbolsku ligu? Ne. A ni ono da izbjegnemo Hrvati da. Iz očiglednih razloga, ono nešto da se s Grcima spojimo. Ja mislim da bi to bilo stravično. S Grcima? Ne znam, mislim da bi bilo mnogo manje ljudi na Balkanu. Mi Grci i Bogar. Ne. Ali za prosperitet... Zamisli igraju Zvezde i onaj bugarski Tim Muleć, onaj vlasnik kluba tuče, onaj na terenu kad lupam derbi. Ne znam, igraju... A ne bi to mnogo... Ludogorec, Crvena zvezda, da Partizan, Ludogorec. Znam si imaš Zvezda, Paok, pa imaš Partizan, Olimpijako, za to... Dobrodočki. Bilo bi ludilo... Ali za prosperitet čega bi ti to bilo, kao... Ti ne možeš da napreduješ uz bugarski futbol, ali realno ni uz grčki... Jer ono... Možeš više... A grčki futbol je realno propao. Kao Olimpijakos nije više ono što je bio nekad u Evropskom klubu. Ali možeš više nego uz Turka Vranje, brate. Šta? A možeš više nego uz Turka Vranje. Ne. I sa Hrvatima može da nas igra dobro. Dobro, Hrvati bi zbog bezbednostnih razloga bi došao. Mislim, kao ne bi mogao da... Bez navijača, da se igra nešto. Na stadionu bi bili samo ono... Bezubi ljudi sa vrlo niskim IQ-om, sigurno ne bi došao neko sa detetom da gleda to kako će, ne može to dođeš. S te strane, da, ali... Zamisli još da pustiš gostujeći navijače od Beograda iz Dinama, pa to bi, druže, bio 45 kordona murio oko stadiona. Oni bi se pošibali među sobom od muke, što treba. Morali bi pre specijalnu jedinicu da zaposlimo. Morali bi tenkovi ispred Marakane opet da se poredi. Ne, ovo je to završeno na ovo. Imali smo još par pitanja. E, ajde brzo, ne mogu sad da se sjetim kako se zove. Zastav. Ali pitao nas je lik, da ne bude sad da nismo ispoštovali, da li vidimo Asvel, to poslom sa Pocekom odmah, da kažem ne. Pocekao je krenuo pravi šou. Što se tiče Asvela i Poceka i kako je Pocekao, Srba nam je poslao jedan snimak s jednim Kinder Buenom, pa može njemu da pošalje. Privatni čast, tu posledića mu to mislimo. Jedna otpakivanja Kinder Buena, jedna sa nevjerovatnom završenjem. Tako da, ljudi, hvala ovim momcima što su tu sa mnom. Mi smo se zaista mučki potrudili da se danas snimi podcast, pošto nas nema. Imamo malo i gužbe i na fakultetu. Došla je sada krizan period. Kolokvijum i... Sve to mora da se izboksuje na neki način. Nadamo se da ćemo uspjeti da se konsolidujemo. Ali eto, sve za vas. Zato je sad ovako... Sve za kvalitetan futbol. Sad je ovako jedan, toga je sad ovako jedan kadar i malo... Ne možemo baš da mučimo naše divne editore koje volimo i pozdravljamo ovim putem. Ali uskoro će to sve biti ponovo. Ali eto... Možda na nekom malo većem nivou. Šta vam kao? Evo to je Luka Kuzma, imamo 30.000. Ajde, brzo, subscribe, malo. Ništa ljudi, što se tiče svega, slobodno krenite opet dostavljati pitanja ispod. Pošto smo ja sam batalio više da kačem to na TikTok, na Anđusa i na kartni klub nešto baš ne prolazi, pošto generalno ti klipovi izlaze nešto, nemaju neki algoritam, a ja nemam baš milion pratilaca da bi to bar nekako bilo viđeno.
Tako da, eto, pišite uvek... Pišite u komentarima. Kad god gledate podcast, šta god da vas zanima i ako hoćete da nečemo da seramo, slobodno stavite ispod i to. Pišite direktno, direktno na YouTube-u, pošto smo im isto vrhunski stručnici u... U svemu. Možete ovako, ono, ne znam, treba... U životu. Upravite u kuhinji nešto, znamo sve. Tako da, eto... I zapratite Instagram i tu ćemo... Karting.club. Pokačimo ono... Da možeš da ostaviš pitanje. Da. Karting.club na Instagramu. Dosta smo napredovali poslije vreme. Da. Ja sam zadovoljan, čak su počeli neki reelsovi da nam izlaze na Instagram feed. Fenomenalno prolazi. 36... Da nas vređaju. 36-37 hiljada pregleda, ali zato ljudi skupljaju lajkove na komentarima, negativnim pogotovo, tako da... Znači, jel maštovito mesto za vređanje? Realno, Instagram, tačno se vidi razlika, Instagram i TikTok su vrlo slične publike. A na YouTube-u dobiješ sva samo srca i pohvala i kako si najbolji na svetu. Tako da, jako me zanima koji je to profil ljudi koji komentariše. Očigledam na YouTube-u samo subscriberima izlazi ovo, pa samo i oni gledaju, pa to smo zato i pozitivno. Hvala vam. Hvala ja. Tako da... Da si... Hvala svima!